Halo? Ljubavi, srce tatino. Ajde usta ljubavi 4:15. Ajde da stignemo sve danas ovo online. Ajde, znam da si umoran, ali moramo. Ajde, polako. Ajde, tata je celu noć bio budan i uspeo sam nekako da provalim, pa sad slušaj tatu da ti ispriča kako će da ti šalju te online materijale, pa ti polako to danas da izvedeš. Važi? Ajde, slušaj ovako, znači engleski, ona će da šalje materijale SMS porukom. Jeste, i to kad završiš, slikaš i čuvaš na računaru u folderu i kad ti ona traži imaš 15 minuta rok da joj vratiš. Jeste, ljubavi, jeste. Geografija, to će da ti šalje Viberom materijale. Jeste, i vraćaš isto na Viber, ali ne na taj broj, nego na broj njenog muža, pošto on ima veću memoriju i bolji telefon, pa će više da joj stigne. Jeste, ljubavi, ne znam kad će da ti stigne. Biologiju, dobro, to pratiš preko RTS planete. Jeste. Matematiku, to pratiš preko Zoom aplikacije. Ne u neko određeno vreme, nego kad učitelj, nastavnica može, jeste. Tako je, javit će vam ona, jeste. Muzičko ćeš da dobiješ materijal preko e-maila. I slikaš, tako je, slikaš i vraćaš odmah, ali e-mail se dobija noću, zato što tako nastavnici odgovara. Jeste, ali tu ćemo da angažujemo babu da ona bude budav celu noć, da on ništa ne brini. To smo za muzičko rešili. Jeste. Slušaj ovako, hemiju pratiš preko Google Meeta. Tako je, s tim što, dobro, to jeste super aplikacija, nego tu imamo problem, profesoru ne radi mikrofon, pa će onda vam objašnjava pantomimom. Tako je. Polako ćeš savladati pod pantomimom. Jeste. Fiziku, profesor ima, to jest nastavnik ima neki stari aparat u podrumu, pa je to našao, pa će materijal da vam šalje Morzeovom azbukom. Pa ako možeš danas samo do 7:20 da naučiš. Tako, ne Brajev, Brajevu ćemo od sutra da učimo i ona će nam sigurno trebati. Prvo da savladamo Morzevo. Jeste. Istoriju će nastavnik da vam šalje materijale preko Enigma mašine. Jeste, samo morat ćete vi da dešifrujete šta šalje. Tako je, polako to dešifrujete i posle vraćate njemu, tako. Sad, srpski nastavnica, ona nema, kako se zove, mogućnosti da prati te tehnologije, starija je žena, ali na svu sreću, muž joj se bavi golubarstvom, tako je, i onda će ona preko golubova da vam šalje te materijale. Jeste, između 12:15 i 12:25 treba da budeš na prozoru, da sačekaš goluba, baciš mu malo kukuruza i da vičeš ovako. Da ga opustiš da ti on ostavi to. Tako je. U principu sve je jako prosto, nemaš ti tu problem. Da znaš, samo ispisali smo te i sa fudbala i ručak smo ti izbacili. Jeste, ostalo ti je doručak i večera, ali ćemo to malo obilnije. I mama i ja ćemo se razvesti, bata će živjeti sa mamom, a ti sa mnom da bi mogli to sve da stignemo.